Evo nas ponovo zajedno u kadru. Dakle, centralna tema je tu. Bio je ovo što ste slušali pre naše centralne teme, Teddy Lion Band i pesma Ili me pusti ili me spasi. E sada... Malo vrelih ritmova ovih za ove letnje temperature. Moram da primetim da mi pričamo danas o hejtovanju, ali ovdje kod nas je atmosfera toliko pozitivna i toliko lepa da hejta ne... A to je zbog gostiju, nije sigurno zbog mene. Da je do mene mi, ti znaš da ja hejtujem po ceo dan sve živo. Samo što to ne radim mnogo javno. Da, privatno. To mora se platiti za javno. Ne radim to gratis nikako. E pa dobro. Ajmo na Larine prilog. Evo, ona isto ne radi gratis. Dakle, kao što znate, mi uvek vas uvedemo u temu divnim prilozima naše drage koleginice Lare Golubović, koja ovoga puta priča o jednom zaista fenomenu savremenog društva. Pa ja mislim da to u stvari, ajde, preći ćemo na to koliko je to fenomen savremenog društva, u stvari koliko je to danas samo postalo iznad linije vidljivosti, je izašlo zbog društvenih mreža. Ali da mi mnogo ne palamudimo ovde, nego da mi poslušamo šta ona ima da kaže, pa da predstavimo goste i da pričamo malo na temu. Dakle, uvodni prilog, hejt je straight, kaže Lara. Hejt je straight. Retko ko će priznati da je mrzitelj, ali hejter, to već bolje zvuči. Otkad su anglicizmi i pop kultura okupirali naše krajeve, izgleda da nije bilo izraza koji se bolje primio u narodu, bar onom velikom delu koji koristi internet i društvene mreže. Za one koji pola u šali, a pola s ponosom, sami za sebe kažu da su hejteri, hejtovanje znači da su upućeni, da imaju stav i da su sumnjičavi prema lažno pozitivnoj modernoj psihologiji, što im dođe kao odličan izgovor da pljuju sve što im se ne sviđa. A kako neznanje ne oslobađa odgovornosti, tako ni oni koji ne znaju što hejtovanje znači, nisu manje krivi kad na sve moguće pojave i ljude reaguju negativno. Ruku na srce, hejteri često umeju da budu i u pravu, što i ne treba da čudi, imajući u vidu da je loših dešavanja i namera često daleko više nego dobrih ili su bar upadljiviji. No, koliko god sadržina hejtovanja bila slična, hejteri se često razlikuju po formi, pa vidimo da i u ovoj svojevrsnoj modernoj filozofsko-medijskoj disciplini ima onih koji su se izdvojili duhovitošću, sarkazmom, pismenošću. Ko zna šta nas sve još čeka? Možda je hejt zapravo ljubav 21. veka. E pa, ako od jutros niste bacili hejt, nemojte ni u nastavku, nego gledajte Grand Magazine, jer naši gosti su tu. Da, to ćemo mi za vas da uradimo. Da, ali moj kolega mora da predstavi ove divne dame, pošto takav je red. Jel misliš da je red, a? Jeste. Pa hajde ovako, da i predstavljamo da se nisu istopile ovdje od ove vrućine. Evo ova gost je do mene prva koja se trenutno hladi vremenskom prognozom ovdje našom. Jeste, naravno, glasit ću da se... Hladim se vremenskom prognozom. Jeste. Samim tim će i gledaocima, iako su pored klima, biti hladnije. Tako je, da shvate zapravo koliko je to jedna čitava simbioza. Simbioza. Simbioza različitih okolnosti. Pa strašno, fantastično. Na nivou. Na nivou je, što bi rekao Heroži. Ja sam, apsolutno. Znači, Zorana Pavić, posle dve godine konačno kod nas, naša draga koleginica, voditeljka također, ali i pevačica i glumica i jedna multitalentovana ličnost, pa ne znam kako pre da te predstavim. Kaži mi kako da te zovem. Kaži mi kako ime da ti dam, što bi rekao Jova Zmaj. Znaš šta je to, kao skraćenica svega toga što si ispričao je MMU. Pa neko ode na MMU. Ode malo na MMU. Dobro, multimedijalni umetnik, je li tako? Da, ali kraju šala. Ja sam prevashodno pevač, a sad što sam se našla u nekim tim drugim izazovima, to samo... Da nisi kriva što si talentovana, jel da? Da, pa nisam to htjela da kažem. Više da volim te kreativne izazove i da su mi to neka utočišta kada ne pevam. A hvala Bogu, pokazalo se da to funkcioniše u suprotnom, jel, čemu sve. Naravno, naravno. E, dobro, ti nama došla, a sad drugi put kod nas u magazinu. Doduše, prvi put je došla tada da najavi jednu akciju i malo da porazgovaramo o nekim zanimljivim dešavanjima u novinarstvu. A sada prvi put zaista kao neko koji je tokom svoje novinarske karijere zaista bio urednik u najtiražnijim novinama u Srbiji. Neko koji je pomogao usponu brojnih medija kod nas i neko koji je zaista ostavio ozbiljan trag već do sada, a izuzetno je još uvijek mlada i tek je budućnost pod njom, tako bi se rekla. Jao, Gorane, moraš češće da me zoveš, više da me hvališ. Kako da viš kako napumpava nego, kako ko dođe, ja... Pa divan si. Ovako i svi porasta i onda je u redu. Ne, ja to zaista i mislim, ja ne pričam što ne mislim. Marija Kordić, Marija, dobro nam došla, daša draga koleginica novinarka. Ja bi što bi se rekla vašim rečnikom, profesionalni hejter, tako možeš da me najaviš. Pa ne, znaš kako, ja mislim da je to sasvim u redu, novinari su i onako uvijek bili stručnjaci opšte prakse, tako da... Da, sa jednom
malom dozom zlobe prema svemu čime se bave i šta pišu. Je to neophodno? Pa, nažalost, jeste. Vrlo često jeste, jer da biste imali kritički stav, prosto morate da imate malu dozu zlobe. Kako ćete da nađete nekome neku manu? Blaku jajetu. Bilo kolegama, pevačicama, bilo političarima, društvenoj pojavi. To je prosto nužno. Ali činjenica obavezuje, komentar je slobodan. Apsolutno. Tako da moramo i to da naglasimo. E sad, ajmo da... Da krenemo od hejta. Da krenemo od hejta. Ajde, izvolite. Zorana, ti si neko ko je vrlo pozitivan. I da li nailaziš ti na situaciju u životu kada te neko hejtuje i ti se pitaš, pa zašto? Kad sam ja totalno u drugom fazonu. Pa ja ono što pročitah malo pre, što je draga Lara napisala, a to je da je hejtovanje gubljanje vremena. I ja, meni to nije blisko samo iz jednog razloga, nešto mi se sve sviđa, sve dopada, nego što meni kada se nešto ne dopada, ja to jednostavno ne pratim, meni to jednostavno ne zanima. I onda mi je uvek čudno kada neko, ukoliko te ne zanima to što ja radim, što se onda mnome baviš. Mislim da su to jako nesretni ljudi, što uopšte, da se razumemo, ne podrazumeva da ti nemaš stav. Jer tako, imaš stav, ali nemaš potrebu da nekoga na najprimitivniji način prozivaš. Jedna od, onako, bilo mnogo gorih situacija, naravno, jedna od, onako, gde sam, ja kada su primitivni komentari na mojoj fan strani, moj administrator, ja ih izbrišem. A kada je neka kritika, onda to ostavimo, na kraju krajeva društvena mreža i ne moraju svi da vole, jel? Međutim, recimo, jedna gospođa je napisala ispod, baš sam stavila Gde je sad moj Beograd, pesma koju sam pevala sa Gagom Nikolićem i Marijom Mihajlović, i ispod je napisala žena koja je lajkovala moju stranu. Ja ne znam šta ova žena ima da ponudi. Misleći, ta žena sam ja. Zna tebe. Da, i ja sam ispod napisala, ova žena nema da ponudi ama baš ništa, ali vi ste tu i pitate se šta li je to. Što nemam da ponudim. Dobro, ona je tu, ona je tu u nadi da će videti poentu. Možda ona došla da je istraživačkim novinarca se bavi, pokušava da provali, ali nikako je ne ide. Sviđa mi se jednu stvar Zorana primetila, to je višak slobodnog vremena koji ljudi imaju. Zamisli taj stepen dokonosti da se baviš nečim što ti se ne sviđa i što te nervira i što te izjeda. A da pritom nisi plaćen kao mi novinari. Ja mogu tim ljudima, majke mi, samo da zavidim odakle im toliko slobodnog vremena. A da ti pravo kaže, evo, daću ti jedan savjet, možemo na ti. Takve ljude, tinejdžerke naravno, takve ljude je najbolje ignorisati, jer ih ignor najviše boli. Jer kad im bilo šta kažeš, kad na bilo koji način odgovoriš čak i osmehom na to, ti im samo hraniš tu njihovu potrebu da mrze. To je takozvano trolovanje. Znači, ignor i čao. Sigurno treba ignorisati ili blokirati. Da, to je još jednostavnije za društvene mreže, to je najbolji lek. Da, ali ja sad pričam o nekim komentarima koji su, da ne bude, i uopšte ne očekujem da me svi hvale. I moram priznati kad me hvale ono kraljice, meni to ne prija. Najiskrenije vam to kažem, mnogo se glupo osjećam. Gorane, meni prija da znaš za ubuduće. E, znači, boginja, sa moje desne strane. Neku težinu. Naravno. Tako je, to je. E sad, da tebe pitam, Marija. Sam sebi potpirio, a? Bravo, bravo. Bravo za mene. Sviđa mi se u kom pravcu ide. U kom pravcu ide. Samo. E sad ti htjela da pitam, kome se, kada su javne ličnosti u pitanju, najviše traži dlaka u jajetu? Da li su to pevačice? Pevačice i političari, ali na različite teme. Još kad su u vezi? Pa to je hit priča. A uglavnom jesu, javno ili tajno. Sećam se kad sam s Putinom bila prošle godine. Sećam se kad si bila pevačica. S kim si ti bila od političara? Pa sa Putinom. Sa Putinom. Pa ti si dobro odabrala. Ali to održava te i dalje tajno. Visoko pucaš neka. Pa hvala Bogu za jedno ceni sebe. Pošto je taj hejt uvek motivisan zavišću, onda se političarima traži dlaka u jajetu kad je u pitanju imovina, a pevačice kad je u pitanju lepota. Tako da se najviše klikću, stvari nećete verovati kako izgleda bez šminke, jer onda ti tim klikom sebe utešiš, upa nije ona tako lepa, nisam ja nešto mnogo gora od nje. A političarima, naravno, pošto da se ne lažimo, većina je dobrostojeća, onda tražimo vrlo često kao čitaoci razlog za svoj neuspeh, zašto mi nismo nešto uspjeli ili napravili u životu, pa eto, on sigurno to nije uradio pošteno. Dobro, ali političarima je potpuno po prirodi stvari, oni moraju predati. Mislim, taj hejt je opravdaniji od pevačica. Da dolaze na neku funkciju, fakat oni moraju predati nešto. Dobro, sad to se razumem. Kaži, kaži se, a tetke iz Nemačke, a tetke. Znači, težak je to posao, ali... Jeste, i odgovoran.
Mora da se radi. Moramo, kako ne. Mora da se radi, to je ipak sve za narod. Naravno. Sve za narod. Ali dok sam ja bila plavuša, na primjer, imala sam ozbiljan kompleks od Nataše Bekvalac, koja je stvarno jako lepa žena. Izgodna i lepa, da. Stvarno je lepa, besprekorno lepa. I zato se ufarbala u crno. Da. Ne mogu da se tako ići. Čekaj, a šta ćemo sa Monikom Belucci? Ma da, kus nemam te vrste problema, ova mi baš bode oči. Onda sam tražila i našla da ima male debele prste. Bože moje, sreće mi je bilo kraja. Našla sam i man. Pa znači ti si trolovala ozbiljno. Da, da. Jako lepo. Mislim da Luka nije. Ovo je nadovezati na ovo. Modna revija. Luka i Četa Đaka, mislim pre toga. U istom danu. Pa ne znam da li u istom danu. Ne, Bože, ma prosto, to je mnogo teška pesma. Ne znam da li u istom danu. Bože, znači reklame. Bože, dragi. Naomi Campbell na pisti. Ja. I neću zaboraviti taj komentar, zato što smo bili nešto dosta kolega, gde je jedna koleginica rekla, vidi, ima klempave uši. Ona žena noge do ovde, mislim, Naomi Campbell. Naomi Campbell gazela i dalje, ima koliko, ona ima 50 godina već. Ma koliko god ima, izgleda... Ima 50 godina već. Ne, ali videti njoj klempave uši, to... Pa dobro. Stvarno treba biti umetnik. Pa treba biti umetnik. Poseban talent naći mame. Tako je. To se zove perfekcionizam, ne razumeš ti? A, da. Mislim, ja to iz pravog ugla gledala. Nisi, ne, ti sad ne kapiraš to. To je perfekcionizam. Ne kaže on ništa da bi to hejtovao. On to kaže zato što prosto želi savršenstvo. I onda kad ga ne nađe, on je razočaran jer mora dalje da traži. Jasno. Nek smo ovaj čas posetili. Pucajte ja i sada drži čas kad smo kod one teme od malo pre. Marija, stvarno u pravu, treba ignorisati. Ja zaista mislim da svako treba da ima svoj stav, ali mislim da je jako važno na koji način ga iznosi i način na koji pričaš o nekom drugom, pričaš o sebi. Ako pričaš primitivno, ti si primitivan, a ne onaj o kome si govorio ili besedio. Uvijek mi je bila ova jaka, kaži, njegoš. Ja sam, ja sam ostao bez teksta, evo Katarina će nešto. Katarina će nešto, kaže, ja ne mogu. Ipak je to bio Meša Selimović. A Meša, jel da? Da, ipak Meša. Nisam bila sigurna. E sad, koje su glavne pobude za hejtovanje? Rekla si zavist. Najčešće. Šta je još tu? Zbog čega, ne znam, neko doživljava javnu ličnost kao konkurenciju? Zašto? U bilo kom smislu, u ženskom, profesionalnom, da bi imao tu vrstu zavisti? Pa javne ličnosti su nam prosto isturene na tanjiru i hteli ne hteli, mi smo okruženi njima i zapravo živimo vrlo često njihove živote. I onda je normalno da ti kao čovek porediš svoj običan život sa nekim ko živi na sceni. Jesi stalno bombardovan tom vrstom vesti. Sad ako si ti zdrava ličnost i ako imaš svoj posao, svoje interesovanja, zadovoljan si sobom, svojim izgledom, ti nemaš taj poriv da se baviš na ružan način drugim. Nažalost, većina ljudi nije tako. Ali nije samo zavist. Mislim, da se ne lažemo, postoje jednostavno ljudi koji su zli. Tačka, zli, bez ikakvog motiva. Ja sam to saznala u svojim ranim 30-im, ali važno sam saznala i naučila. Jednostavno ima ljudi koji su zli i tu je kraj priče i tu nema nikakvog motiva za tu vrstu hejta. I nema im pomoć. Najnesrećniji su oni, u stvari. Da, da. Od takvih ljudi možeš na ovaj ili onaj način da se distanciraš, oni od sebe ne mogu definitivno. Mada, ja ću sad, evo, pošto je novinarka, odnosno tri novinara oko mene, moram priznati da kada su... Baš neki Bogu pomoć. Da primetim, recimo, kada su u pitanju ti nedeljnici, ja mislim da znate da ja nikad ne pričam o svom privatnom životu, prosto je to moj izbor. Ne pričam ni o lepim stvarima, pa ne moram ni o ružnim. To je moj izbor. Postoji ta ulepšana strana naših života i da se ne lažemo, mnoge naslovne strane krase prvo fake brakovi, fake ljubavi i da ne pričam šta sve ostalo, pa čak i fake karijere. I jedna žena prosečna, u najpozitivnijem smislu to hoću da kažem, kada ode kod frizera i pročita, prvo, fotošopirano, svi blistaju kao da imaju 20 godina. Fotošopirano živote. Je li tako? Da. Instagram živote. Instagram živote, da. I sve je, ne kažem da ti ljudi ne izgledaju lepo, ali sve je puta pet. Ali izgledaju tako. Ne izgledaju tako, ulepšano. Uključujući i taj tekst, da se oni nikad ne svađaju, da je sve idealno, što je jednostavno nemoguće. Dođe ti da ubiš. I meni je logično, znači ne pričam o zlobnim ljudima, njima će sve da smeta, da postoji ta jedna vrsta nezadovoljstva, pogledaj kakve živote žive oni, a ona dođe s posla, pravi ručak, čeka muža, da li je vara, ne vara, dete plače, mislim, i naravno da ne može da izgleda kao
ta žena na naslovnoj strani. Pa znaš kako? Ne može ni ta žena. Zar nije ulepšano malo? Ne može ni ta žena da izgleda tako kako izgleda na toj naslovnoj strani, sem kad prođu svi filteri. Tako da, tako da to je, sad, samo je stvar toga koliko mi svest zapravo imamo o tome koliko je to prava, a koliko lažna slika. Da li misliš da ljudi danas, obični ljudi, ti takozvani obični ljudi uopšte, imaju svest kada gledaju te naslovne strane da je to sve jedna ulepšana strana stvarno, da je to sve zašećereno do te mere da kad je nešto presak, ono postane bljutavo. Dakle, do mere bljutavosti. Evo, Marija će odgovoriti u svoje ime. Ja lično mislim da prilično veruju. Zato što polazim od toga da, s obzirom da sam poznata po svom duhu, toliko puta sam se našalila u svojoj emisiji gde sam mislila da je toliko jasno šta da se šalim, kažeš, da me ne bi iznenadilo posle vaše emisije da me zovu da me pitaju šta radi Putin popodne. Mislim, zaista se veruje televiziji. Pa nije juče polago vence, ove danas slobodan dan. Danas je u Beočinu. Danas je u Beočinu. Otvara fabriku. Otvara fabriku, da. Ja mislim da se mnogo veruje i drugo su zlobni ljudi, oni mrze ceo svet, jel? I stalno su u varijanti, kako to je nepravda, Kalimero. Podne ceo svet. I pritom i ne razmišljaju o tome da neko određene stvari morao da uradi u svojoj karijeri da bi se na određenom mestu našao, da ništa nije palo sa neba. Ne pričamo o onim sponzorušama, pričamo o ljudima koji imaju... Pa znate da ti kažem, živimo u vremenima kada prilično... Potrude se, dakle, ne, ali živimo u vremenima, Marija, živimo u vremenima kada je prilično dosta toga zaista i palo s neba. Dakle, u vremenima kada društvene mreže, televizije, mainstream, mediji čak su poklekli tom trendu da promovišu neke obskurne likove, pojave, dešavanja koji danas postaju zvezde preko noći, a zapravo ničim ne zaslužuju i nemaju zapravo svoje zvanično zanimanje, nego su to neka izmišljena zanimanja. Jeste. Nažalost, to je tačno. To se najviše odnosi na pevače, ali ja pretpostavljam da se Zorana kao pevačica vrlo često osjeća vrlo ogorčenom zbog toga, ali nažalost to je i u drugim profesijama. Ja gledam svoje kolege koje ni u jednoj normalnoj zemlji ne bi mogli budu novinari, da se ne lažemo. I novinarstvo jeste devalvirano, to je tačno, forsiraju se vrlo često, svi znamo kako to funkcioniše, neki ljudi, ali to je uvek kratkog daha. To nikad ne može da opstane na neki duži rok. To je prosto besmisleno. Ali ja imam jednu ideju, ne znam, evo, čak mogu i vas uključiti u svoj novi projekat. Zvolite, evo, tu sam. S obzirom da su starlete propevale. Starletutke. Jeste, odlično si to rekao. Pritom znamo i sami da šta je starleta u svetskim nekim, tako, to su neke epizodne uloge. Da. Ovo su glavne glumice na početku karijere, početnice, žene u usponu. Da, ovo su već glavne uloge. Marilyn Monroe je bila starleta, mislim, Jean Harlow. Bila, jasno. Pa dok nije postala zvezda, bila je prvo starleta. Kao takva je počela, pojavila se u Sve o Evi, valjda prvi put, samo je sišla ni stepeništa. Pa starleta zapravo kao zvedenica, znači mala zvezda. Zvezdica. Da. E, kod nas, jel tako, postoji drugo ime za drugu profesiju? Ima zvanično ime, samo nije legalizovano. Da, kad bude legalizovano, ja sam odlučila da otvorim jednu javnu kuću i hotline. Ako budete raspoloženi, stvarno dobre plate imam. Brišemo podove. Pa mislim, kad starlete pevaju, starlete... Da čistim pod, šta, da perem se dobro? Ti, Maco, ti bi imala glavnu ulogu, zaista. Da uzdišeš tamo, Đule bere i miriše, čeka dragog i uzdiše i sam da pevaš. Vidiš što on zna te tekstove. Gorane, na tebe računam. Da. A moramo pokriti sve. On će da reci tu ja. Jer ste moj problem, ja imam priliču prepoznatljivu boju glasa, svi će znati, ali možeš da naplati seksa. I onda moram da se slikam sa likom. Ne mogu da idem preko Skype-a. A ti bi preko Skype-a, on bi video varijantu. Pa ne vredi, dok će prepoznaće me svakako. Radiš na sebi. Pa nemam čega da se stidiš. Naravno. Dobro, to podrazumeva malo veći plat. Pa naravno, i onda pregovaram o većoj lovi. Jer ja za male pare ne radim nigde. Da radi za male pare ne bi bio na grantu svašta. Lepo rečeno. E pa vreme za Laru. Larin izbor. Da vidimo šta je, ko su... ili šta se sada našlo na njenoj listi u Larinom izboru, ona kaže hejteri stop. Hejteri stop. Građevinski poduhvati. Zamislite da u Beogradu, na primjer, nema novih mostova, da se Narodna biblioteka nikada ne rekonstruiše, da je Novi Beograd ostao velika spavaonica kakav je bio pre 20 godina, da vam na Slaviji fontana ne ispunjava muzičke želje. Sigurno niste protiv promjena, jer da jeste, patili biste što kroz Terazije ne jašete na konju. Blogeri i vlogeri. Da nema interneta i društvenih mreža, mnogi kreativni i sposobni pojedinci ostali bi uskraćeni za mogućnost da se iskažu i postanu sami svoje gazde, dok bi publika imala mnogo manje znanja o oblastima koje ih zanimaju, od šminke i mode preko muzike do politike.
Zahvaljujući blogerima i vlogerima, pojedina uskostručna znanja više nisu ezoterična i za njih se ne moraju završavati škole i kursevi, već ih možete dobiti besplatne i sažvakane, dok vaši instruktori zarađuju od reklama. I svima dobro. Zaslužni sportisti. Od košarkaša, vaterpolista i odbojkaša, pa sve do tenisera, sportisti su nam decenijama donosili radost, pa i koliko toliko nadoknađivali ono što nam je falilo, ako ne uspeh, a ono makar adrenalin. Igrali su za nas i onda kada im to nije baš bilo isplativo, žrtvujući letovanja i rizikujući povrede zarad reprezentacije. Šta smo mogli više da tražimo, osim da im se zahvalimo? Nove ljubavi. Ko može da ima bilo šta protiv ljubavi? Koliko god puta bili povređeni, prevareni ili ostavljeni, pa makar to i vi drugima priredili, opet imate pravo na sreću. Ima li išta lepše nego videti zaljubljeni par, bez obzira na prošlost godine, materijalni status, zanimanje? Argumenti protiv ljubavi mogu da postoje, ali ne stoje. Humanitarna pomoć. A tek protiv ovoga su hejteri nemoćni, jer šta god da motiviše ljude da pomažu drugima, rezultat je dobar za ugrožene. Bilo da ste tajkun koji želi da se pomaganjem oslobodi dela poreza, pevačica koja donacijom želi da se izreklamira ili političar koji hoće da pobedi na izborima, nekome je zbog vašeg postupka bolje. A ako vas vode samo plemenite namere, onda za pomaganje imate još više volje. Ovo ne smete da hejtujete, rekla je Lara. Da, da. Ne, vidjet ćete, jako su zanimljivi danas prilozi, jer ćemo u drugom delu ovo sve posmatrati iz drugog hejterskog ugla. Dakle, zašto sve ove stvari, kako možemo posmatrati i lepo i ružno. Dakle, nove ljubavi, sportiste, sve svadešanje, blogeri i vlogeri, sve to ima svoju i lepu i ružnu stranu. Zašto, moram da pitam, zašto kad već imamo ovako lepu stranu, zašto smo danas zatrpani, vaše mišljenje, time da svi gledaju zapravo ružnu stranu, da smo zatrpani. Umesto da ljudi kažu, ok, evo njih dvoje su se smuvali, pa nekim je sa srećom šta god bilo, o čemu god se radilo. A nekad se smuvaju, odmah kažu, gotovo, raskinut ću za 6 meseci. Ne, oni će raskinuti za 6 meseci, ona je s njim iz interesa, on je s njom da bi prikrio nešto itd. itd. Dobro, ja mislim što se tiče vašeg novinarskog ugla, uvek je ružna vest dobra vest. Dobro, i ako naravno sam ja dobro informisana, mnogo se bolje prodaju ružne vesti nego dobre. Da isključimo... Sem kad su ekstremno dobre, da. Da, da. Sem neke dobre, svadbe, da isključim, be, recimo, neke be, svadbe velike zvezda, da, onda, jer tako. Ali tako, uglavnom je loša vest ta dobra vest. Ja ne mislim, zavisi od čoveka do čoveka. Zli ljudi će uvek gledati, naravno, iz tog ugla. Ja, iskreno vam kažem, polazim od sebe, zato mi nije ni jasan hejt nikad bio, što se ne bavim ljudima do kojih mi nije stalo. Ako se nekom nešto lepo dešava, mislim, samo može da mi, kako ti kažem, utiče pozitivno na život. Jer biti najbolji je vrlo relativna stvar, evo, u mojoj profesiji. Šta znači najbolji pevač? Neko ko sluša džez muziku, njemu nije Šaban Šaulić najbolji. Ili neko ko sluša narodnu, jel tako, baš ga briga Zdravka Čolića. Ne postoji najbolji, nego postoji ukus i bilo bi dosadno da je svima isti najbolji. A dobro, ali si imamo taj konsenzus, minimum presek skupova u kome se nalaze ta dva imena i još nekoliko. Ovaj ko Pitagora, majko rođena. Znači, nemam reći, Goran. Danas se stvarno inspirisam da ti uzisera. Načitan sam. Načitan sam. Načitan sam i hoću to da pokažem. Stari zavet, novi zavet, kulestra, zavet, tarabiće. Sve sam čitao, šta je nisam čitao. A sretali smo se stalno u biblioteci i muzeju. Ovo ovde što nije renovirano. Muzeju, neprekidno stvarno, ovom da, tamo. Da, taj konsenzus, da. Pa to u stvari vi brine. Pa jeste, moramo postići, ipak postoje neke, ta imena, fakat će uvek, kad god praviš spisak, uvek će se pojaviti ta ista imena, sve jedno. Dobro, sad... ali evo recimo, bila sam tajanstveni gost u Zvezdama Granda. I Salem je simpatično rekao, znajući da sam ja, da ne filozofiram mnogo, a ja sam, i on jeste ono kao treba sve brzo da ide dinamično, naravno, da je upravo u tom smislu. A ja sam samo htela da kažem svim takmičarima da treba da budu svoji. Mnogo je bolji loša kopija dobrog originala. Ne znam da li se slažete. Ti klonirani pevači, evo Vlado Georgijev koliko ima kloniranih pevača. Fora je da si jedinstven, da si svoj i da ne polaziš od toga da svima moraš da se dopadeš, ali to je jednostavno ali nemoguće. Kako će oni, i onda si zadovoljniji, onda naš, niko ti ne smeta. Pa jeste, ali oni prosto imaju uzore neke na, svoje na u startu karijere, i na početku su karijere, ne mogu oni da se otrgnu od toga i traži se ja pričam o budućnosti.
U smislu da to... Svako od njih na kraju, imamo slučajeve da neko koje, neki ljudi, jer ja sam sad skoro gledao te stvari, evo sad ću ja malo da ishejtujem ovde, da sam gledao neke pevače koji su meni bili sjajni u tim takmičenjima. Zaista, dok su imitirali druge pevače, dok su pevali tuđe pesme. I onda su oni snimili svoju pesmu i sve je to kao mehor od sapunicu. Ako puć, nigde ništa, nema svoju farbu, nema svoj izraz, nema ništa. Dok je podešavao grlo i glas da bude kao neko dotle to na nešto i ličilo. I onda naprosto i ti misliš zaista, ja sam uveren da su to dobri pevači. U smislu potencijala i mogućnosti. Međutim, kada dođe do realizacije, to je onda ispalo kao bata u Štefici Cvek. Sad ću da te ovako, ću da te i na kraju ništa. Čekaj, šta je tu bilo, molim te? A ništa nije bilo. Stvarno nije bilo ništa. To nije bilo ništa. Baš sam htjela, bata mi je bio gost u emisiji i ne pita ga, je li to ostalo samo na obećanju? Obećanje lude me radovanje. Ali, moram da sada ovde, kada o ovome pričamo, Marija, spomenula je Zorana da ne postoji bolja vest od loše vesti. Međutim, i to je činjenica, ali to uvek bilo tako. Da, i to je u ljudskoj prirodi, mislim, nije to samo kod nas, to je svugde. Nismo mi ništa u tom smislu, niti današnji čovek u smislu vremena današnjeg u kome živimo, niti ljudi sa ovog prostora na kome živimo, ni po čemu se tu nešto ne razlikuje. Međutim, ono što je moje viđenje sada je da je to taj negativan vibe, ajde da ga tako nazovem, prema bilo čemu od ovih pojava, zapravo postao, ono što sam počeo temu, pa da vidim da li se slažeš sa mnom ili ti imaš neki drugi pogled, na to, zapravo postao mnogo vidljiviji, digao se iznad nivoa onoga, jer svi su sedeli, sve jedno su sedeli kod kuće i hejtovali u frizerskim salonima, u komšiluku, preko tarabe, jeli... Znaš za onu priču kad krene čovek tera vepra na priplod? Ne, ja znam, ajde. I sa svoje komšije kaže, jeli, kuci pošao s tim veprem? Kaže vam, pa tera ga na priplod, budalo, s tebe ne govorim. Tako je to kod nas. Dakle, kad već tako stojimo, onda da li je to danas postalo mnogo izraženije i upadljivije zbog prisustva društvenih mreža gde nam je sve... Ne izvolite. I prosto interneta samog. I zbog interneta samog, dakle, zbog komentara i zbog portala. Mi samo imamo veći širi uvid u ono što se inače uvek pričalo, samo su to bile nekada dve babe u vojvođanskom selu koje sede na onoj klupici ili na prozoru ili ogovaraju uz kaficu. Video nadzor, tako zvani. Video nadzor, tačno. A sada mi imamo uvid u sve te babe koje su došle do društvenih mreža. Sad ne mislim bukvalno na babe, nego na ljude. Vi kad pogledate Twitter, ja sam nažalost stalno na Twitteru, ne tweetujem, ali moram da pratim zbog posla, vi imate te dežurne hejtere. Ja se pitam čime se ti čoveče baviš kad stižeš svačim, ali svačim da se baviš. Ali ljudi, time prave živo, postaju popularni, postaju zvezde. Postoje takozvani uticajni twitteraši koji su po pravilu hejteri i kritički nastrojeni prema svemu što postoji. I to je najčešće prazna kritika. Kad kažem prazna kritika, ne mislim da te stvari ne treba kritikovati, nego je to tako jedan prazan cinizam, a ne nudiš rješenje, ne nudiš ništa. Nema tu, to je samo mnogo mišljenja, malo znanja. Da, postoji takođe određen krug ljudi koji komentariše ispod postova, ispod vesti, ispod... I vidim da se oni međusobno poznaju, vidim da se međusobno svađaju, pa uđu u neke rasprave koje apsolutno nemaju ni veze sa tekstom koji komentarišu. Pa dobro, ima i lažnih profila gde te koleginica iskritikuje na... Za jedan čak i znam. I za to sam čula. Da, mislim, ja ne mogu da verujem da uopšte neko, što kaže Marija, stigne time da se bavi. Da, meni je da tvoja koleginica isto ispričala da je na kraju otkrila o kome se radi, ko je postavljao postove o njoj. Ovakva je, ružna je, nikakva je i ostalo. Da, i ja sam otkrila i neke živa i zdrava. Pa ne, naravno, neke živa i zdrava. Meni je takvih ljudi žao njima. Uopšte nije lako sa samim sobom, da tako kažem. Jer to je rekao Bukovski. Nije, Bukovski kada je govorio o samom sebi i o pomoći samom sebi, govorio o nekim drugim stvarima, da. Tako da više idu domeno namije, recimo, ali ne mentalne. Ne mentalne o koje ovde pričamo, nego jedne malo više fizičke. Vidim, prelazimo na crvenog bana. Lagano, da. Mislim, jel zato taj crveni cvetak? Može, tada to tkopšam. Sad ćemo. Sada bih ja tu spomenu i to, kad smo ovo već pričali, ljudi prave na taj način, da se razumemo, je li to vama normalno, kad smo ovo sve spomenuli, super mi uvertira, ljudi prave sebi karijere na taj način.
Ljudi žive od toga, njihovi profili imaju posete, imaju pratilaca po 100.000, 200.000, 300.000. Ne, oni se sad zovu u televizijske emisije kao analitičari, kao takozvani uticajni tviteraši. Nisam čula za gluplje zanimljenje uticajni tviteraš. Pa uticajni tviteraš, to je tako neki oksimoronaj, sad možemo tako je nazvati isto, ali nema veze. To ti je kao žena inženjer, na primjer. Ili morsko prase, niti je morsko, niti je prase. Da, zvuči, da, interesantan pristup. Da, recimo. Dakle, prave se karijere na osnovu hejtovanja i čula sam... Uzmi se pare, bre, i to ozbiljne. Sam čula da su PR-ovi savjetovali neke mlade pevače na startu karijere da otprilike pljunu nekog popularnog. To, Zorana, najbolje zna, to je najbezbedniji put za novine, da dobiješ naslovnu stranu i da pljuneš nekog poznatog. Ali isti princip se vrlo često primenjuju u politici. Sad ja ne znam koliko sigurno znaju vaši gledalci, Jelena Milić, NATO lobistkinja, mada ona ne voli da se tako zove. Da, nego kako da je zoveš? Pa dobro, ona je to, ali... Pa možda voli. Predsjednik CEAS-a, CEAS se zove taj njen institut, ali de facto lobira za NATO. Centar za euroatlantske integracije, tako. Ona namerno provocira, što na Twitteru, što na Facebooku, u svakim TV nastupima, namerno to radi, ali ona je žena... zaista postigla cilj, sad koliko god to banalno zvučalo, ona je otvorila tu priču o NATO-u. Zaista jeste. I ona je svoj cilj opravdala i opravdala je naravno i pare koje dobije. Jeste, opravdala je pare koje dobije, ali to je somnambulno, mislim, te neke stvari su zaista potpuno van. A znaš šta se nama desilo? Ali reći o principu, mislim, nije... Jeste, super je njen princip, samo ne znam koliko je postigla cilj, jer njen cilj je da nam omili NATO, a ona je uspela, čini mi se, samo da nam ga ogadi. Ne, njen cilj je bio, tu se grdno varate, njen cilj je bio, ali to je preteška priča. Nije, slobodno. Da učini NATO temom u Srbiji. Ne može ga niko omiliti jer su nas bombardovali 99. Pa kako ne može, evo trude se. Pa trude se, bezuspešno. Ali poenta je da se ta priča pokrene i da se ta priča omekša i u jednom trenutku budućnosti da nam postane toliko bude prisutna. Prihvatljiva. To ti kao neki preružni ljudi koji se slikaju po televiziji pa pretoje ti budu ružni. To je ono kuvanje žabe polako. I Jelena Milić to radi, ona je plasira u medije. To je uspešno uradila. Da bude lakše stvari. Potpuno slučajno smo, ali verujte mi, rekla bi vam, zato što postoje stvari koje smo uradili namerno i rekli posle da smo se šalili ili da je bila namera da se skrene pažnja ili ukaže na neki problem. Stavljali smo promo za svoju emisiju i greškom je montažer umesto promo stavio na YouTube porno. I u nastavku naša imena i goste. Vi ne možete da verujete kojom brzinom je bilo ne znam koliko pregleda. Moj ludi Nenad je vikao, nemoj da sklanjaš. Ja kažem, sklanjaj čoveče. Napravit će, ne, još malo, još malo. Neka. Ja sad razmišljam, rekao, kuca, neset ih to za novi singl. Borro, Zorana Pavić. Mada ne obećava, dosta je bilo. To naš luti na kraju. Pa mora se neko drugu pesmu da izabere. E, sledeća. Neće se uzeti na kraju, dosta je bilo. Da su se venčali. Ne, ne, nisu se venčali na kraju. Vidiš, taj ugao, Marija, koji si ti otvorila, mi je zaista zanimljiv da zapravo samo je pojenta da se neka tema otvori i da se o njoj priča. Ali to su ljudi koji su takozvani lobisti. Njihov posao je zapravo da... Dobro, da, to ona i dobija pare, za to nije tu ništa. A šta ćemo sa ovima koji to gratis rade? Pa nisam sigurna baš da gratis rade. Neki rade gratis, zavisi za koju političku opciju lobirate, ali... Ali nisam sigurna da rade gratis. Možda na početku bude gratis. Da skrenu pažnju. To. Dok ne uđu te uticajni tviteraši. Onda su još plaćenici. Strani plaćenici. Oni su strani plaćenici. Uglavnom domaći izdajnici su već odavno. Tačno, tačno. Da, da, i ratni profiteri će postati. S vremenom, verovatno. To ako uspeju u životu, postaće i ratni profiteri. Ako uspeju, postaće i ratni profiteri, da citiramo Šešelja u ovom slučaju. Mislim, je tako. To je njegova čuvena ta spona, strani plaćenici, domaći izdajnici, ratni profiteri. Da, dobro je. Dobro je, znači citirao sam, dobro sam citat izvukao. E, pa ne, danas briljiram, apsolutno. Ali zaista, danas ti je danas. To je naša draga koleginica Lara, pa da pogledamo sada šta ona kaže u svom spisku o negativnim stranama hejtovanja. Da, hejtovi napred. Hejteri napred. Građevinski poduhvati. Dobro bre, na šta liči ovaj Beograd? Samo nešto kopaju, obnavljaju ulice svaki čas, ne može čovek normalno ni da prođe kroz ovu gužvu. Narod nema leba da jede, a ovamo prave zgradurine i fontane, još i muziku puštaju, budi bok s nama. Još koliko su para spucali, mora da su se i nakrali. A i ništa nam pre nije falilo. Blogeri i vlogeri. Ma kakva su to izmišljena zanimanja, sve sami prodavci magle.
Oni da znaju nešto da rade, našli bi normalan posao da im ide staž, nego sve mamina i tatina deca dokona i razmažena, a lud narod samo klikće ispred da se snima. Šta bre oni zarađuju? To su priče za malu decu. Ko da nekog stvarno zanima to njihovo baljezganje. Nego jesu li platili porez? Zaslužni sportisti. Ma kakve su to njihove zasluge? Pa jel oni igraju za sebe ili za mene? Što bih se ja nervirao dok on šutira loptu i mlati milione sa osnovnom školom, a ja s fakultetom nemam ni za leba? Šta me briga što je slomio nogu, pa to mu ide u rok službe. Znaš kako bih se sekirao na njegovo mesto, otišao bih na Maldive da se lečim i šta kažeš, prošao mi tiket. Ajde, neka vajda i od njega. Nove ljubavi. Ma kakva bre ljubav, to je sve goli interes. Ko je još lud da se zaljubljuje u ovim godinama? Samo nezreli ljudi se razvode. Čuj, zaljubila se. Pa koga ona izigrava, Natašu Bekvalac? Ajde, molim te. Nego da vidim jel došao ovaj moj iz posla da platim račune. Zaljubila bih se i ja da ne moram da gledam od čega se živi. Humanitarna pomoć. Ona donirala milion dinara za bolesnu decu, ma nemoj mi reći. A odakle joj? Da je pošteno stekla, ne bi imala od čega tako da se razbacuje. A, muž joj je bogat. E, znala sam. Pa nije se nešto naročito ni isprsila. Vala ja da imam toliko, davala bih i šakom i kapom. Šta će joj bre onolika kućerina? Rasipa se, a narod gladuje. Sram je bilo. Eto. Gledali smo, pogledali kako smo isto sve s druge strane. Hejt uživo. To jeste tako. Objasnila nam je Lara. Jeste, ali baš lepo si rekla, baš objasnila. Da. E sada, da se za trenutak samo vratimo, postoji razlika između hejtovanja i smevanja. Naprimer, na konto hejtovanja Donald Trump je postao predsjednik. A s druge strane, Busha su više i smevali. On nije uživao takav ugled i nije stekao takvu moć. Šta vi mislite? Kako nije stekao takvu moć, ne razumijem. Pa bili su obojica predsjednici. Pa dobro, ali propao je kasnije. Nije imao dva mandata. Ovo je na osnovu čovjek isplivao. Ma šta imao je, on nije propao, ne, tu se ne slažem. Dobro, ne kažem da je propao. Imao dva mandata, ovaj i tek jedan gilja. Ali fizički sad loši izgleda, tako da je propao. Da, za razliku doma da Trumpa koji izgleda prelepo. Da. Tako da, slaže se, da, izgleda loše. Evo, nastavite vi, neću ja da se mešam, ajde. Da vidim gde vodi razgovor, baš me zanima. Kuda vodi ovaj broj? Da vidim kuda vodi ovaj broj. Posle preuzela kormila i ništa te ne razume, pa ajde ti možda dovedeš negde. Ajde. Ajde! Zločest. Istakni se. Zločest je. E, ali ovo je dobro, ovo je hejt. Ovo je sad hejt. On sa tebe hejtuje. On hoće da pokaže ispred kamera i to live, što bi naš narod rekao. Da, live. Kako izgleda uživo hejt. Uživo hejt, tako, bra. Da, za live dili smo ga trenutno, za live dili smo ga. Nije, ja mislim, Donald Trump došao zahvaljujući hejtu. Pa naravno da nije, ali na tom mestu zapravo su ljudi hejtovali Hillary Clinton, tako je on pobedio, ne zato što su hejtovali njega. Njega i dalje hejtuju i to mu mnogo otežava posao. A Bush, pravo da vam kažem, ja se sećam, postoji sad i izraz u engleskom jeziku bušizmi, sve te njegove budalaštine koje on je takve provale imao, da je on zaista čovjek zaslužio ismevanje. Trump sve ovakav živopisan, ajde da upotrebim tu blagu reč, živopisan, on čovjek ne zaslužuje ismevanje. Možete ga mrzite, možete ga volite, ali nemate na osnovu čega da ga ismevate, sem one sene na inauguraciji kad mu letela ona kosa, šiške koje me skrivao čelu. I to je jedini moment kad smo mogli da ga ismijemo. I što mu Melania nije dala ruku. Da, ali kad sam već pomenula Hillary Clinton, kod nas, ali ne samo kod nas, Hillary Clinton, Angela Merkel i David Rockefeller su tri apsolutno najomraženije osobe, gde je čak postoji jedna doza zdrave mržnje koja je opravdana jer nikom nisu u svetu sreću doneli. Jer da vam otkrim istinu, ne mrzimo ih samo mi, mrzi ih i ostatak sveta. Ja mislim da nikad svoje čitaoce nisam toliko usrećila kao kad sam objavila vest koja je objektivno ružna, a oni su je pročitali kao srećnu, kao lepu vest, da je umro Rockefeller. To je bila pomama, tolika da sam ja morala da pravim seriju tekstova, se to čitalo nenormalno. I njegov život, i šta je sve radio i kako se obogatio. O sedam srca i ostalih stvari. Sedam srca, da. Ovo osmoga je... Dok usurilo. Koštalo. Zato mog Vladimira svi vole. Da, on svira klavir i u avionu, helikopteru, na tigru, na konju, na slonu. Jaše, pa se skine. Pa se skine. Pa pokaže. Sem onih pet grupača iz Feminema, kako se zove ona grupa. Aha, da, pa dobro, lepo si rekla glupača. Pusi rajac.
Pusirajec, da. Pusirajec, dobro, one sam. Njega zašla zatvora. Ne znam. Ja nemam pojma. Da, da su torkirane. Ali će burgirati preko Zorane da ih posti. Makar u egzil. Neka bolira, prva da nam egzil nekih posta. Ali vidi, to je način da se skrene pažnja. Ako, pa tako, da se dobro, samo sad pevaju. Prozoveš najjačega. U dva sa dva. Da, da. Malo, sad im je publika ograničena. Mala soba, dva sa tri. Jeste. A u njoj smo, ja i ti. Pa u njoj će videti dobro šta sad pusirajati je sasvim u redu. One sad su na one su u stvari poslate bre na spa lečenje u Sibir malo. Da, da, da. Da, da. Vazdušna banja, termalne vode. Sibirske trave. Sve vazduh. Tamo sve zdravo, sibirske trave. Ima da se vrate preporođaj. Da, ali preporođaj. E sad, došli smo do ovog našeg trećeg dela. Meni je interesantno da se ti, na primjer, nikada ne ljutiš. Bez obzira i kad te imitiraju, i kad se šala, i da se šališ i na svoj, na tuđi račun. Pa sad da kratko pogledamo jednu šalu na tvoj račun. Opa. E, sad ću da napustim studiju. Da, da. Ja mrzim grad Maksimir. Nisi ti goca tržan, ajde, ne ti raz goca tržan. A da, pa to je za naslovnu, kad se ode. Sad, ja znam da se vi međusobno ne hejtujete, nego se lajkujete i da je ovo izazvalo oduševljenje. Koliko sam se smejala, ali i moji prijatelji i moja familija, svi su lajkovali i napisali da im je ulepšao dan, ali stvarno, te neke pokrete kojih ja nisam ni svesna, tek kada me neko imitira, ali zaista, ne, bravo za... Ja postao sad dogledam ovo još jedne stvari svesne. Imaš li ti neku jaknu koju možeš da zakopčeš? Eto šale, zato on to i radi. Eto šale nije to. Sve se svodi na vučen dokle. Da, da, da. Ogrla, sam mi rekla Marina Tucaković, ogrnuće. Ogrnuće, da. Da, pa vidiš i to je čak skinuo. I neke balone je stavio ludak, nije normalno. Pa dobro, šta ćeš. Ali nije se obrio. Prema srecu i tropar, da ti kažem. Ne, ali vidiš. Nije se obrio, meni je to zasmetalo. Nije stavio periku, iako iz ove predstave, ko vama dade predstavu, imamo perike. Nego baš mu je bila fora majica. Ja stvarno u tom spotu imam i neki kačket i tu kožnu jaknu, ne hit. Odlična imitacija. A ima, to sam nedavno čula, nisam ni znala, imam pesmu Oprosti kriva sam i tekst ide Oprosti kriva sam kad si otišao znala sam i ovaj ludi karamela je uradio Oprosti svima sam kad si otišao dala sam. Ja stvarno, ne, to sam skoro čula, on je to ne znam, pre par godina izimitirao. Znaš šta, imitacija treba da ima svrhu da ljude nasmeje i da ti stvarno neke karakteristične pokrete, jel, mimiku i šta već, skineš. Ja ne volim samo maliciozne imitacije, uopšte ne moraju da budu na moj račun, koje god pevača, jel, ne volim malicioznost, ne volim primitivizam, jel, a sve što je duhovito, mislim, to je u rok službe i to je dobro na kraju krajeva. I lepo, viš kako smo se zabavili. Da, i zabavno je, i zabavno je, i zabavno je, moramo reći. E sad, kad smo već kod toga, imamo još jednu stvar vezanu, a negde vezujem za ovu našu centralnu temu. Imamo i sledeću situaciju. Evo, ti se recimo ne buniš kada vidiš i imitacije i šale na svoj račun i tako dalje. S druge strane, svedoci smo jedne pojave. Marija, ovo je pre svega za tebe pitanje. Naši, kad smo spomenuli one u startu ušećerene biografije, priče i sve ostalo, naši pevači čak i kada je bljutavo, bljutavi hvalospevi na njihove račune. Dakle, kada pročitaš one naručene, vidi se naručeni, da je makar plaćeni, nego nije ni plaćeni, znam da ti nemaju leba da jedu ni sami, kamoli da plate nekoga da piše lepo o njima. Ti naručeni tekstovi i hvalospevi na njihov račun koji oni, koji kače po nekim obskurnim sajtovima ili po nekim novinama čak, i koji oni šeruju posle toga i govore hvala vam, zaista ste divni i tako dalje, razumeš? Za to se nikad niko nije pobunio da kaže, e, kao znate, ljudi, preterali ste, nije baš ovo ovoliko, znate, ajmo kad pričamo o realnosti. Ali zato kada pročitaju i najmanje
negativnu stvar o sebi, svi su odmah drvlje, kamenje, buka, novinari me mrze, novinari su plaćenici, odvratni su, ružni su, glupi su i tako dalje. Nemaju svoj život. Da, pa bojim se da javne ličnosti imaju pogrešnu predstavu o novinarstvu i o novinarima. Ako zoveš novinara na svadbu, doći će ti na razvod. Znači, niko te nije terao. Prvo to. Tako da moraju da prihvate i da neke ružne stvari iz njihovog života moraju da procure, ako su i već dao svoj privatni život na tacni. Druga stvar, to više važi za političare nego za pevačice. Pevačice su tu fleksibilnije, koliko ja znam, da ne mogu da razumeju da kad već radiš neki uslovno rečeno promotivni tekst za njih, čak i kad on ide kroz marketing da prođe kao PR, da on mora da bude zanimljiv i provokativan, jer niko neće da čita ta budalaštinu. To što to tebi ide u prilog da ti to šeruješ, nema nikakvog efekta jer to neće jednostavno niko da čita. A ta povika na novinare, to je stvarno, graniči se sa bezobrazlukom. Ja sam imala situaciju negde, nije baš na početku karijere, ali na sredini karijere, da sam radila intervju sa jednim tadašnjim visokim funkcionerom Demokratske stranke, sadašnjim predsjednikom Demokratske stranke, neću ga imenovati, što bi rekla Zorana. Ali on je, nećete verovati, zvao da se buni zbog fotografije koja je objavljena u novinama, jer za Boga nije bio dovoljno lep na toj fotografiji i to je bio toliko neprijatan razgovor, to je jedan od najneprijatnijih razgovora koje sam ja morala da saslušam i da kažem izvini, ne znam šta ti kažem, nisi u pravu, ćao. To je trebalo Goran da preuzmi. Dobro, da ali tu postoji... Ja krivo se žali se mami i tati što nisi dovoljno lepa. Ne, ako mi dozvolite samo da se nadovežem na ovo. Zvolite. Iz ugla moje profesije. Postoje i neke fotografije koje su vrlo sa ružnom namerom stavljene. Znači, ne mislim na političara, ali vrlo sa ružnom. Dobro, da se ti nešto nasmi, izgledaš kao punjena buhtla, jer tako, i onda još napišu dole izgleda nikad lepše, znaš, ono, pa prvo što pomisliš, Bože, kako li izgledala... A dobro, ali to je rezervisano samo za određene ličnosti, znaš, to je jako zanimljivo da je za određene ličnosti... Pa moram ti priznati da sam i ja skoro prošla to, ali zaista, ja... Nikad lepša, da si bila. Upravo je tako pisalo. Ja nisam konkurisala za izbor za mis, pa da imam tu primjedbu, nego je fotografija, zaista je u nekom napadu smeka, grozna je fotografija, jednom rečju. I neću reći koja je. Ja sam ih nazvala i rekao da li da vas tužim za tekst ili da sklonite fotografiju, je li tekst i idiotizam neopevani, izvršavam samoubistvo i tako dalje. Tu sam pomenula ljubičastu boju, da. I sklonili su tu fotografiju. Ponovit ću, zaista, nekad to može da bude urađeno sa vrlo... Sa zlom namerom, to jesi u pravu, ali ovo nije bio taj slučaj. Ovo zaista je bila regularan tekst, regularna fotografija, ali za Boga nije bila dovoljno lepa. Mene čudi, svi naši političari su tako lepi. Pa ne znam, eto, ja sam se iznenadila. Kako dođemo u situaciju da što... Mi smo najlepše političare na svetu, sem Putina. Se molim te, neka se obradio. Ne, ne, da ti nikako, da ti dečka ne diram, ne, taman posla. Pa ja ne bi da se družim s Pussy Riotom, šta ću ja tamo. Dešava se da se objavi fotografija na kojoj ona izgleda ili ispod proseka ili... Ma ne, nego ima žena za koje ne znam gde je granica njihove lepote, jer prosto postoje neki mediji koji na svaka dva meseca objavljaju da je ona nikad lepša. Pa sad je nikad lepša, pa je posle dva meseca opet nikad lepša, pa je sve lepša i lepša, pa nikako ni da ostane, ni da poružni, ni da joj iskoči bubuljica, ni ništa, razumeš? A s druge strane imamo neke koje zaista izgledaju dobro, a oni... Ali evo je, sad je, ima celulit. Yes. Mislim, ja bih volela da sve žene imaju celulit kao... Ima upalu krenik. Ne, ne znam, ima upalu, upalo je nešto. Ne znam šta da kažem više, zaista. Ali ozbiljno, znači, i sad sediš i kažeš gde je granica. A pritom, svedoci smo da recimo te iste, nećemo ih sada imenovati, zato kad izađe o njima, ne daj Bože da im je šiška otišla na stranu za ovu, to njih novinari mrze, to... Tamo strani bilo i sve ostalo, jel da? Tako je. A postoje nekad i varijante kada, hvala Bogu, taj slučaj nemam, jel kada je u pitanju moj prvi krug prijatelja, to su zaista pravi prijatelji, gde te prijateljice izofira i slično, i gde si bio i šta si radio i slično. To se podrazumeva. To si moraju da prođu. Ja mislim da to su izvori takozvani, samo te prijateljice nazoveš duboko grlo po najpoznatijem izvoru. Pa to je najpoznatiji izvor koliko znam ja u svetu. Do sada šta se smijete. Sram vas bilo. Sram vas bilo za asocijaciju. Sram vas bilo za asocijaciju. Ja ne znam šta ste vas pomislili pa ste se nasmejali. Ja samo mislim na Bukovskog. Ja ne znam zašto
zašto gledaš u mene? Jedan pijem, a na Bukovskog mislim. Da, tako je. Ne, ali meni je interesantno za hejtovanje, baš je u Larinom prilogu se pojavljivao Nole. Nole i Ceca su, ja mislim, dve jedine osobe koje su zaštićene od hejtovanja, ali ne mislim veštački zaštićene, nego se ta vrsta emocije nikako ne kači za narod. Da, nevjerovatno. Pa nije baš bilo je na društvenim mrežama svega. Boga dobro, bilo je na društvenim, za Cecu ili za... I za njega i za nju. Da, ali za Cecu, na primjer u novinama, kad objavite negativni tekst u Ceci, stavite na naslovnu stranu, to je garant da se neće prodati. Prosto je to druga vrsta publike i to je ona publika koja hejtuje sve narodnjake, a Ceci je rodonačelnik toga, pa onda u skladu sa tim. A za Noleta je to posebna vrsta hejta, to nije mržnja, nego iznevereno očekivanje. Zašto si nas izdao pobogu, budi opet number one i počni da jedeš meso? Tako je, tako je. Mani Maju Volk. Jedi leba. Mani Maju Volk, tačno. Ja sam čak nešto sam šerovala neki tekst na društvenu, na Facebooku, na grupi Nole mi te volimo ili Nole genije, tako nešto, koji ima 80 i nešto hiljada i koji je bio blago kritički. Naprimjer, to je bila sportska procjena koliko će pasti ako ne osvoji Roland Garros, na kom će mjestu biti. I mene su izbacili iz grupe. Pritom, tekst nije bio hejterski. Do te mere ne možeš ni blagu kritiku da kažeš. Tako da mi za neke stvari idemo tako iz krajnosti u krajnost. Pa takvi smo mi, ali ja mislim opet da to nije samo kod nas. Da to smo u svetu, da to prosto ni po čemu se mi tu ne izdajemo. No, ajde da pređemo sada malo na lepe teme. Kad smo kod Bukovskog, Zorana, sem emisije i nove pesme koje je nedavno objavljena. Šta još radiš, na čemu radiš? Predstava. Ko vama dade predstavu? I u avgustu ćemo gostovati po Srbiji. Čak kreće sa radom i letnja pozornica Palilula. Zahvalna sam što imamo divnog producenta Igora Krstića, My BG Art. Divno sarađujemo sa njim, dosta putujemo. Predstava je jako lepo posvećena i jedna dobra energija. Kritika je društvo negde, a pritom vrlo na jedan duhovit način napisana. I ja stvarno uživam kad to radimo. Nedavno smo bili u pivnicama, s obzirom da smo na premijeru došli sa bajkerima, s obzirom da je glavna zvezda Suzi Kawasaki, Jelica Sretenović. U pivnicama isto su nas sačekali i tako smo došli na scenu praktično motorima. Jako sam srećna da je ta predstava zaživala. Eto, s jeseni bi trebalo da idemo i Norvešku i u Kanadu i polako. Ladno li standard, tako malo da. Rusija to se u Kremlju. Rusija u Kremlju privatna predstava. Da, tamo idemo privatno. Privatna predstava, tamo se ne ide. Mudro zboriš. Pazi, privatna predstava. Privatna predstava. Emisija ko vam dade termin, ulazi u sedmu sezonu, s jeseni, evo, snimamo još četiri emisije, pa ćemo lagano napraviti pauzu. Što se tiče nove... A neko mi ovde svakom petka. Mi samo avgust pravimo pauzu. Ne znam ja to, mi ni avgust, mi ništa. Dobro, imate velike plate. Pa to ti kažeš. Pa da. Mi smo na grani. Nek smo rekli. Hvala Bogu ovde. Pozdrav za direktora. Sve je super ovde. I kao što rekao, znači, nova pesma dosta je bila. Puno rata čeka na izlazku. Da, znam. Pa kovertu da vidim. Koji uvek. Samo da ne vidi Marija, molim. Koverta samo nemoj da brojiš pred Marijom, ne vidi da si dobila više od nje. Novo što ste uveli da plaćate goste. Mislim da goste koji su bili, a nisu dobili. Pa mislim. Da, da. Ali od danas krećemo. Evo, Bekuta se već javlja da pita da li može da dobije pare unapred. Ja stigla poruka. Meni je leglo na račun. Dosta je bilo pesma nova, uradit ćemo za nju, dao Bog, na jesen će biti promovisani spot. Nova pesma koja se zove Orden, isto za jesen, zato što mi je iduće godine veliki jubilej, 3 decenije muzičkog postojanja i želim da ga obeležim u martu jednim koncertom u pozorištu. Eto, tako da, muzičke kabare umeđu vremenu radim sa bendom Old Cat Orchestra, s njima ću raditi i koncert. Kabaretski taj fazon, koji čak u tom muzičkom smislu mnogo i ne postoji kod nas, a taj band stvarno obožava. Uvijek je to dobro kod tebe, bio sam je na tvom kabareu sve vremeno. Kaže, da, u muzeju automobila je tako već bilo. Jeste, u muzeju, bravo. I kako pamti, da. Pamti ko mator. Lepo izgleda ona duvačka sekcija, jel da? 4 duvača imaju, mislim, 9 članova benda, stvarno je onako, osjeća se mnogo dobro u toj varijanti, tako da ćemo i za koncert misliti neke fazone i naravno posle na Crvenom trgu. Naravno, za 9. maj, a kad drugo? A kad drugo? I to nešto iz helikoptera i tako. Da, sa balističkoj rakete. Ne, ja mislim da ipak na konju. Ti znaš da ja volim militari, uklapa se. Da, tako je. Na konju da stignete. A, na konju. Lažemo se. God do pasa mora. Marija, kako ćeš ti ovo leto provesti? Pa ja se još razmišljam gde ću na more. Da li da idem kod rodbine, kod tati i mami u Crnu Goru ili da se isprsim pa da odem u Grčku, vidjet ću.
To su mi za sada jedini planovi. Znači, ići ćemo na odmah, da, sad te budeš dobila honorar, pa ćeš... Ništa, Bali onda, kakva Grčka, nadam se bar da je Bali. Pa nije ti, nije ti ovo doba za Bali. Ne sekiraj se ti, samo ti daj povrtu. Nije, veruj mi, evo ja ti govorim... Znači ću se ja. Ne, ja sam ti govorio, bio sam tamo, tako da znaš, ali dobro, ja radim na Grandu. To je sasvim očekivano da sam bio na Bali, mislim, ono... To se podrazumeva, jasno. To se podrazumeva, tako da... Devojke drage, meni je bilo izuzetno zadovoljstvo se družimo sa vama. Iako smo hejtovali. Da. Mi smo kao nešto hejtovali, a u stvari smo, mislim, da smo na kraju bili lajkovani i mi, i da smo lajkovali zapravo celu priču, neku vezanu za to da treba ipak pozitivna energija da pobedi. Za kraj uvek ide pitanje, ključna reč. Šta radiš u svitanje? Ključna reč. Ne, šta radiš u svitanje, to je Beki Bekić. Ne, nećemo s Bekijem Bekićem završiti, nego s ključnom reči. Ključna reč je, koji je najbolji način spasiti se danas od hejta? Jedna reč. Samo jedna reč. Jedna reč. Ljubav. Ignorisanje. Dakle, eto, volite se i ignorišite za hejt. Za ljubav hejt. Ljubav i ignor, to tako, je to. Tako je. Za hejt, znači, lek je ljubav i ignorisanje, samo nemojte nikada ignorisati ljubav. Da. Eto, to je. Wow, pa mudar, ovo. Mudar, mudar, nema ste ovo šta. Povni njega. Jer ti čestim ispred kolektiva, stvarno. E, hajde, odjavi. Dok se mi ljubimo. Devojke, još jedan put, sad je vreme da pogledate. Zorana i promovisala novu pesmu, dosta je bila. Bila sam, znam, uhvaćena sam. Uhvaćena. Si me zvala? Bože, dakle, lažem. Pogledajte kako je bilo. Lažem, uzimaj se u novoj pesmi dok stigne spot. Dođi mi na prag, više meni, više nisi drag. Šta sam bila, bila sam ti pre, bila sam ti sve. Sad mi dođi, dođi mi na prag, više meni, meni nisi drag. Meni, meni nisi drag, kada odlazim, ja odlazim za tve. Dosta je bilo!